U okviru akcije pod nazivom Deca deci, koju je pokrenula predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca, mališanima koji pohađaju ovu ustanovu podeljeni su novogodišnji paketići. Zamisao akcije je da drugar napravi paketić koji će, taj paket će pokloniti svom drugaru koji također ide u vrtić. Pitali smo i šta misle da su dobili u paketiću. Bobone. A ovo drugo? Bučevića. Lutka. Šta misliš da je u paketiću? Ne. Osmesi na licima mališana roditeljima su najveći poklon, pa su veoma zadovoljni ovom akcijom. Pošto sam ja samohrana majka sa dvoje dece, mislim da je okej. To je korektno. Mislim da je to super, solidno. On je malo bolestan, ali on jedva čekao da dođe to moment da on dobije te poklone. Pa mislim da je lep gest i za decu i za roditelje i mi smo prošle godine, nama je deda Mraz bio kući, moje dete se jako obradovao, tako da mislim da je lepo to od svih. Pored zaposlenih u predškolskoj ustanovi Radost, u realizaciji ove akcije učestvovali su i roditelji, pa je obezbeđen veliki broj paketića. Zaista je jako mnogo paketića stiglo na u našoj ustanovi. Također i pored roditelja koji su nam donosili paketiće, i Savet roditelja je doneo jednu količinu paketića. S obzirom da je akcija bila veoma uspešna, jedan deo paketića je prosleđen i u Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi.